Pošti gledalci, evo svi znamo šta se dešava, videli ste dakle s orasima, pratit ćemo i dalje tu temu kako funkcioniše i to je sigurno, ali šta je ono što je interesantno, šta je ono čemu moramo da pričamo, a to je prodeja bilo kog prizvoda u Srbiji i ono što je sigurno, nažalost, ili na sreću kako to hoćete, ali marketi preuzimaju primat, sve se više robe prode uh, u marketima, međutim, To nije dobro. Nije dobro da ne postoji konkurencija i ko je jedina konkurencija, ko je taj ventil za narod, za proizvođače, šta je demokratski, šta je društveni fenomen, to je naravno gradska pijaca ili pijaca gde god da se nalazi, ima pijaca i po selima. Ali šta je sad tu interesantno? Interesantno je to da Situacija je takva, banke daju razne pogodnosti, odloženo plaćanje, možete da odete u minus, ako odete na pijacu, vi kupujete robu, ta roba je kvaliteta, ali morate da platite kešom, novcem. Da li postoji, dakle, novce koji konkretno imate tada u tom momentu, da li postoji način da se ipak naprave isti uslovi kao i na, u marketima, a na gradskim pijacama? Odgovor je vrlo vratno da, ako se nastavi jedan cjajan pilot projekat koje su ovako podržale gradske pijace koje su najveće u Srbiji, to je naravno gradske pijace JKP Beograd i ovde sa nama gospođa Jelena Nikolić koja je ispred pijaca, gradski pijaca, došla ovde gospođa Nikolić. Dobar, e, to je, To je sjajna stvar. Dakle, ste vi omogućili prodavcima robe e, koji prodaju na pijacama da naplaćaju svoju robu preko post-terminala. Tako je. Tako je e, javno komunalno prezveće gradske pijace je podržalo projekat Privredne komore Srbije. To je pilot projekat, odnosi se na tri pijace. Pijacu Kalinić, Đeram i Palilula. Te tri su Mm -hmm. ovaj u našem sastavu kao još 27 ovaj pijaca i taj pilot projekat predviđena da da na te tri pijace može da bude ukupno postavljeno 50 post terminala. Mi smo mm -hmm. našim zakupcima uh, predstavili tu mogućnost, šta to za njih znači, a oni su odluku doneli, to nije bilo obavezujućeg karaktera, oni su uh, doneli odluku u skladu sa svojom procenom sa razgovorima sa mušterijama uh, postojećim verovatno da i sjajno. ovaj potencijalnim prosto savremeni način života mm. ovaj uh, nameće... A ko je, ko je ovako vaš utisak? Jer su to mušterije prihvatile? su stvarno vadile, kad su videle da postoji opcija, su vadile kartice, plaćale kartice, je im je bilo malo čudnije ljudima kad dođu na pijacu i vide da mogu da plate karticom banke? Bilo im je, bilo im je neobično, ali da napomenemo, znači na ove tri pijace na određenim prodajnim mestima koje da. su naznačena, koje su to tezge, koje su to raskladne vitrine, ovaj, naši uh, kupci mogu kupljenu robu da plate i bezgotovinski i posredstvom putem kartice i putem mobilnog telefona koji ima ovaj te aplikacije ljudi naši kupci su krajnje pozitivno ovaj reagovali e, i ovaj pilot projekat je samo još jedan korak koji je deo naše strategije generalno javno komunalnog preduzeća gradske pijace a to je podizanje nivoa piječnih usluga na viši nivo prilagođavanje ovaj načina i i uslova koji vladaju na pijacama savremenom načinu života vođenje računa o interesima naših zakupaca, o potrebama potrošača, ali čuvamo onaj tradicionalni način prodaje i ono što ste malo čas spomenuli, da. uprko tržišnoj konkurenciji, ovaj, pijace su i dalje važni snabdevači stanovnika prestonice i nezaobilazna mesta da. A recimo, kvalitetne nabavke. Ono što je sad, nisi, nije samo da su JKP pijace, gradske pijace organizovali, to je još činilaca je bilo tu, ljudi koji su došli na tu ideju, ali tako, znači privredna komora koja još ste. Ako ste me pažljivo slušali, javno komunalno da. preduzeće gradske pijace nije organizovalo ovu ideju, mm -hmm. tvorac ideje i pokretač je privredna komora Srbije. Javno komunalno preduzeće da. gradske pijace je podržalo ovu ideju, koja, odnosno ovaj pilot projekat koji je realizovan, uz pomoć banke Inteza, Mastercarda i kompanije Payten. Šta vam oni kažu? Dakle, da li oni planiraju da to nastave? Da li će to da se nastavi? Da li postoji to je pilot projekat za čunite u razvoju? Tako Šta će biti dalje ako se ispostavi da je to dobro, da to može da se tako plaća, da to funkcioniš? Da se prvo osvanemo na to šta će biti danas. Ovaj, da. Danas naši ovaj, posetioci pijaca imaju mogućnost da na određenim prodajnim mestima na ove tri pijace kupljenu robu plate i bezgotovinski na to odlično reaguju za mnoge koji su ljubitelji savremenih tehnologija koji su samim tim ovaj prešli na to da. bezgotovinsko plaćanje to znači konforniju ovaj bržu kupovinu eh, naše da omogućimo i i zahvaljujući komori ovim kompanijama koje sam pomenula pružili smo našim ovaj kupcima i tu mogućnost naravno da je odabir uvek na kupcima, ali to je još jedna eto novina i još jedna pogodnost koju posetioci uh, beogradskih pijaca imaju. A Sveno. naši posetioci su Ovaj, naši sugrađeni svih starostnih dobija. Eto, mi ja se zahvaljamo ovim korisnim Hvala informacijama. Vam. Dakle, čuli ste, pošteni glavaci, čim su to počele gradske pijace u Beogradu, moguće će to preuzeti i gradske pijace u drugim velikim gradima, što znači da vi kao prezvođač u jednom momentu neko će vam sigurno pomontiti da kupite ili da dobijete taj post terminal, kojim posle možete da naplaćujete vašu robu. E sad, šta je to naravno, taj post terminal, inače postoji provizije kod svih, kod Dina Karda, koji je domaći sistem koji naplaćuje najmanju proviziju, ta provizija je najmanja kod ovih drugih stranih sistema Master Visa i tako dalje, oni naplaćuju neku svoju proviziju. Dakle, sve to opet ima neku svoju težinu, ali O tome treba razmišljati, interesantno je, bitno je da je to počelo. Dakle, sa post terminalima gde se plaća karticama, na pijacama i pratit ćemo kako se to dalje razvija. A mi sad idemo na temu koju smo najavili. Tema koja je apsolutno neverovatna. Dakle, zaista spektakularno, prvi put na svetu da je neko napravio traktor koji ide isključivo 100% na metan. Dakle, 100% traktor koji ide na metan, prvi na svetu tu jedan od pet koji postoje trenutno koji su napravljeni fizički jer ovo je samo prototip što ćete vidjeti, taj se nalazi trenutno u Srbiji i da vidimo šta je ideja budućnosti poljoprivrede